Najbolji strelac. Jedan lovac, učeći druge lovce pucanju, postavi praznu limenku na kamen. Odmaknu se 50 metara od nje, opali i diže je u vazduh. Najbolji sam strelac u celoj državi, reče. Naučit ću vas sada da gađate jednako dobro kao i ja. Zatim postavi limenku na isto mesto. Udalji se opet 50 metara, izvadi crni povez iz džepa i zatraži da mu jedan od lovaca zaveže oči. Onda je naciljao i opalio metak. Jesam li pogodio? Upitao je skidajući povez sa očiju. Naravno da niste, odgovorio je novopečeni lovac, zadovoljan što je ovaj ispao ponižen. Metak je pogodio u krošnju velikog hrasta iza limenke. Ne verujem da me vi možete ičemu naučiti. Upravo sam vas naučio najvažnijoj životnoj lekciji, odvratio je lovac. Kad god želite nešto postići, dobro otvorite oči, skoncentrišite se na cilj i budite sigurni šta želite. Niko ne može pogoditi metu zavezanih očiju. Priča o pet zvona. Bila je jednom jedna gostionica koja se zvala Srebrna zvezda. Gostioničar nije mogao da poveže kraj sa krajem, iako je preduzeo sve moguće mere kako bi privukao goste. Gostionica je bila prijatno mesto, posluga srdačna, a cene pristojne. A njemu i dalje nije bilo jasno zašto tako slabo posluje. Nakon svega što je pokušao, očajan, otišao je da upita za savjet jednog mudraca. Saslušavši njegovu tužnu priču, mudrac reče: Stvar je vrlo prosta. Moraš promeniti ime svoje gostionice. Nemoguće, odgovori gostioničar. Kroz pokolenja gostionica se zvala Srebrna zvezda i tako je poznata u celom kraju. Ne, reče mudrac odlučno. Ovako ćeš uraditi. Morat ćeš gostionicu nazvati pet zvona, a obesiti šest zvona iznad ulaznih vrata. Šest zvona? Pa to je glupo. Ne vidim čemu bi to služilo. Pokušaj i vidjet ćeš, reče mudrac zagonetno se smešeći. I tako je gostioničar i uradio. Već sljedećeg dana video je ovo. Svaki putnik koji bi prolazio pored gostionice ušao bi u nju da ukaže na zabunu, jer je svako mislio da to niko drugi nije primetio. No ušavši unutra, svi su bili iznenađeni srdačnošću posluge i ostali bi tu i da se okrepe. Na taj način su gostioničaru donosili zaradu koju je dugo vremena uzalud tražio. Nekada je potrebno da samo promenimo pristup da bi stvari zaista počele da funkcionišu. Vreća krompira. Jednoga dana učenik je pitao učitelja: Tako si mudar, uvek dobro raspoložen, nikada se ne ljutiš. Pomozi mi da ja postanem takav. Učitelj je pristao i zamolio učenika da donese krompir i jednu vreću. Kada se na nekoga naljutiš i sakriješ svoju uvređenost, reče učitelj, uzmi jedan krompir pa sa jedne njegove strane napiši svoje ime, a sa druge ime čoveka sa kojim si se posvađao. A onda stavi krompir u vreću. I to je sve? Upita učenik iznenađeno. Ne, odgovori učitelj. Potrebno je da uvek sa sobom nosiš tu vreću. I svaki put kada se osjetiš uvređeno, da u nju staviš krompir. Učenik je pristao. Prošlo je neko vreme. Vreća se punila krompirima i postala poprilično teška. Bilo je vrlo nezgodno stalno je nositi sa sobom. Uz to, krompiri koji su prvi stavljeni u vreću počeli su da se kvare. Neki su proklijali, a neki istrulili i širili neprijatan miris. Nakon nekog vremena, učenik je ponovo došao kod učitelja i rekao: Nemoguće je ovo nositi sa sobom. Prvo, vreća je suviše teška, a drugo, krompir se pokvario.
predloži nešto drugo. Ali učitelj je odgovorio, to isto dešava se i u tvojoj duši. Kada se na nekog naljutiš, uvrediš, u tvojoj duši se stvara težak teret, iako ti to odmah ne primećuješ. Zatim taj teret postaje sve veći. Postupci se pretvaraju u navike, a navike u karakter, koji rađa poroke koji zaudaraju. I na taj teret lako bismo zaboravili da nije suviše težak da ga stalno nosimo sa sobom. Dao sam ti mogućnost da posmatraš ceo taj proces sa strane. Zato zapamti, svaki put kada odlučiš da se uvrediš ili da nekom drugom naneseš uvredu, dobro razmisli da li ti je taj teret potreban. Da li priliku vidite kao šansu ili kao problem? Dve konkurentske firme za obuću osjetile su da mogu da prošire svoju prodaju iz Evrope u Afriku. Svaka firma poslala je svog najboljeg prodavca da ispita teren, dajući mu pritom titulu direktor prodaje za afrički sektor. Nakon nekoliko dana, jedan od prodavaca javlja se generalnom direktoru u Evropskoj centrali i kaže: nećete mi verovati, ali ovdje niko ne nosi cipele. Ovo je čisto gubljenje vremena. Vraćam se nazad. Rival iz druge firme istoga dana zove svoju glavnu centralu u Evropi i kaže: nećete mi verovati, ali ovdje niko ne nosi cipele. Pošaljite mi što je moguće više pari cipela.